Knićanin. Selo na levoj obali Tise u čijoj se neposrednoj blizini bege i uliva u Tisu. A na samo 5 km od sela Tisa uliva u Dunav, mesto je u koje su se pre 70 godina doselili Krsto i Milica Maksimović. Kamenite predele zamenila je mirna ravnica koja im je tokom godina prirasla za srce. Prvi godina u selu dobro se sećaju. Mi smo se doselili 1954. godine i od Šipova rodno mesto Jan, Strojice. Pošto tamo nije bilo uslova za život i došli smo ovde, ja i moja drugarica, u Knićen i zaposli se iste te godine, 54. godine, i tako smo ostali do kraja. I Šipova. 4 dana smo putovali sa ovim parnjačama, pa presedali u Lašvi, bio uski kolosek, pa onda široki kolosek, i u Lašvi presedali, pa u Zenici presedali, pa onda kad smo prema Beogradu odvajali se za Novi Sad, onda u Staroj Pazovi presedali, i došlo u Novi Sad, tako došlo u Knićen, i kad smo ovde došli, to je tako bilo jako dobro imanje. I odmah smo dobili kuću, stan i sve, i posao, i tako smo radili. I do 57. godine ja sam otišao u armiju, zapravo pre dobili smo dete, sina, ja sam otišao u armiju, ona ostala sama. 2 godine primala kadrovsku pomoć i dečiji dodatak, od toga živla. Dečiji dodatak bio, čini mi se, 3000, kadrovska pomoć 4, i od toga živla dok ja nisam došao. Ni struje, ni ništa ovde nije bilo. Bilo je lampa. I agregat je jedan radio do 9 sati uvače struju davo i zajutra palio se negde oko 6 sati, opet do 9, i to je sve bilo tako. Kad sam došao, onda sam radio u poljoprivredi. Najprije sam kopao, pošto sam u maju mesecu došli, kukuruz kopali, kasnije sam bio kočijaš. I radio kao kočijaš, otišao u armiju, iz armije je došao isto i opet sa tu, pošto mi je ostala i radnička knjižica, nisam prekidao. Počeo raditi, onda 63. godine pređem u Titelu, u komunalno preduzeće, radio, mislim, 2 ili 3 godine, i prešao u građevinsko preduzeće Sloga u Titolu i do kraja. Stanovali kod neki rođaka, a on ode u armiju. Ja sa Nedom sam, pa prepatila svašta. Nisam nikad dobra. A kako vam se sada sviđa? Pa sad ovo. Sad je dobro. Jel imate veliku porodicu, jel tako, unuke, praunuke? Imam 7 praunučadi i 6, a praunučad 7. Krsto potiče iz velike porodice sa 9 dece, u kojoj je uvek vladala sloga i harmonija. Naučeni su dobroti, poštenju i časti. Ove osobine Krsto i Milja preneli su na svoju decu, unučiće i praunučiće. Preneli su svojoj deci Nedeljku i Svetlani i ljubav prema zavičaju. Uvijek smo bili svesni našeg porekla. Odakle su roditelji, uvijek od malena su nas vodili tamo, voljeli smo leta da provodimo tamo, osjećali smo se deo njih. Rođeni smo ovde, ali nije tu neka, da kažeš, da je prevagnulo mesto rođenja. Dosta su ti koreni uticali na naše odrastanje. I na ponašanje, i na, što bi oni rekli, običaje, na sve. Na more sam jednom otišao. Da vidim gde ljudi idu. Verujem. Ja otišao, bio 10 dana tamo. Ajmo nazad, ja ovom drugaru što je bio sa mnom.
idemo mi u Bosnu. Kakvo more. Tako je to stvarno bilo, sve. Ajde da kažem, idealno. Kad smo mi odlazili tamo, to je bilo, još je to bilo siromašno. Osnovno je bilo mlečno. Bio je slani sir, neslani sir, slani kajmak, neslani, kiselo mleko, sve mlečno. Hleb je bio tvrd, crn, ne znam, oni heljdo imaju ili ne znam od čega se pravio. To je toliko brown bio. To ne bi sad ova deca ni jedna ništa od toga pojela. Nama je ovako sve, nama je sve to lepo bilo. I sve ukusnije nego ovde, tako? Sve. Mama išla u Bosnu i povede ovu moju stariju ćerku. Ona tamo kao da je odrasla i zavolila i kad je se vraćala nazad, ne kaže idem da vidim mamu i tako, osvratila kod nje. A mi šta nam je ostalo, odi stvarno, domaći vaspitanje. Ponosni na svoju decu koja su izrasla u dobre i poštene ljude. Ponosni na vredne i pametne unuke i na najvoljenije praunučiće, Milja i Krsto proslaviće ove godine 70 godina skladnog, srećnog i mirnog braka zajedno sa onima koje najviše vole.